Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Ne zaboravite peoplesi da roknete like na ovaj video, subscribeite se naravno na kanal i uključite sve notifikacije da ne propustite niti jedan sljedeći klip ili like. Hajmo peoplesi za ovu novu epizodu lova da roknemo 3000 lajkova ako želite još The Hunter Call of the Wild na kanalu. I ljudi moji, danas kao što možete vidjeti nalazimo se ponovo u The Hunter Call of the Wild posle 100.000 godina. I ja, pa ja nisam ni krenuo čoveče. What the hell is this my friend? Oho, čekaj da vas brat pozdravi, nismo se dugo vidjeli familio. Što je ovo? Pa ja nisam ni krenuo po razoru, već došli je. Ideš u klinac brat. I nisam ih baš nešto najbolje pogodio iskreno. A dobro, nisam se uševio još. Uglavnom ne mogu da veram brat, what the fuck ono. Nisam ni krenuo, gled tamo bizon. Izgleda da me čekala igra brate s ovim živuljkama, gled šta ga ih je majko mila. O, vidi ga kako se okrenuo. Gled. Perfektno se okrenuo, iskreno. A ja jako dugo ovo nisam igrao, pa da mislim da sam uspao nekoga da roknem tamo. Vidjet ćemo ako se pojavi ovdje žuričasto. Uglavnom, dobrodošli još jedan klip The Hunter Call of the Wild. Puse 600.000 godina, svi ste mi živi tražili da igram lov. I tu je naša mrva sa mnom. Pa desi bre, mrvo, nismo se vidjeli 100 godina. Ajde, traži tamo. Roknuli smo nešto. Čekaj, stani, ej. Stani bre, stani. Ne znaš ko te juri, stani. Neću stane, hoću da te pomazim bre, retarde. Dođi vam, stej. Dođi vamo, sit. Stani, tako. Bebano moj, vidi kako je cakano. Mrvica našla malena. Idemo da vidimo šta smo tamo koknuli. Znači, brapo, samo ću to reći. Brapo i familio. I pronghornovi su ovdje bili. Šumatori je. Nema šta, jako lepo. Jako lepo. Eno ga, vidi ga, ovo je i dalje blade tamo. Minor. Eki mali prcvoljak. Da ga roknemo, brate, sa ovim bilmezom. Što je ovdje, bre? Kamen je, bog te. Ne seri, brate. Ovo je veliki, ljudi. Idemo tamo. E, ja, sad kad mi krenu da beže. Ja mislim da je to ovaj. A! Če me ubiju, bog te. Čekaj. Ja mislim da je to taj, ako se ne varam. Mislim da je to taj, ljudi. Veliki. Ajmo i ove ostale da roknemo, šta? To, bato. Joj, mrvo, šta je ovo? Kakaj je ovo početak, je? Gold! Vidi ovo, malo mu je falilo za diamonda. GG. Brate, šta ga živuljki je? Šta je ovo, bronzica? Ali on je bio dosta blizu diamonda. Znači, skoro pa diamond, brate. Znači, tamo još jedan beži. A, ovdje je ovaj vapit. Valjda se tako zove. Bronzica, bada, nisam ga pogodio u nijedan vitalan organ. A mislim da smo i vamo isto roknuli nešto. Ajde, traži, mrvo. Mrvice, traži. Traži, familiju. Aha, eno ga vamo. Vidim. Tu je još jedan izginuo. Brate, kakav početak videa. Znači, on ludilo mozga, brate. Šta ja radim u ovoj igri? Još jedna bronzica. Isto nismo pogodili. Ugodili vitalan organ, nažalost. Mislim da smo i ovog koknuli, a? Ili možda nismo. Evo, našla je nešto. Šta si našla, mrva? Pa nisi ništa našla, šta me sprdaš, bre? Tani, dođi vam. Hajde, trekaj nešto. Trožbim ti sepet, mrvo. E pa ne znam da li smo išta više roknuli. Mislim da je to. Jeli mrvice? Ohoho, našla je nešto tamo. Aha. Neku krv smo našli, dobro. Opa, isto vapit. Okej. Ajmo, mrvo, tamo da vidimo šta ima. Ne se seri, brate. Nisam znao da smo još nešto roknuli. Da ideš, bre? Gdje je otišao on? Sunce ti žareno negdje u uši s Blackim Burić. Kako lepo izgleda ova igra, pak te maz. To je drvo, mrva. To je drvo, bre. Gdje ćeš, ej? A ti nisi normalna, mrvo, majke mi. Malo, to ostavim samu, ti poludiš sva. To je ovaj, a? U, pa tu je on negdje mrtav. Šta je, bre, ovo govoriš? Tada trekujem, bre, čovječe, ja sam profesionalizam u ovoj igrici. To je zašto sam ponovo skinuo. Ja sam radio Windows-e i onda kao misli da sam njup. Eee, sine, ja sam ti veteran u ovoj igri, samo takav. Pa čekaj, to smo dva roknuli. O, brate, ne razumem. A dobro, gdje je ovaj otišao, mrva, ajde, koga šiša, bre, više. Ovo, mrvo, ćemo sada da ga tražimo od 100 godina, a? Mani ga se, bre, ajde. Ma, mislim da ovaj nije ni umro. A možda i je. Kaj živ je, umro nije. Ti mene vrtiš, mrvo, samo tako me vrtiš. Sad ono kad je bio tu, brate, negde ono da se roknem, znači. Oj, bože. On je sve vrijeme bio tu negdje. Ne mogu da verujem. Sad ono kad smo prošli pored njega, brate. Tačno da se roknem, istog momenta. Šta je, mrvo, nema, a? Ja ne znam, brate, gdje ova mrva ide. Ja iskreno nemam pojma gdje smo mi otišli. Znači, jurimo ovog vapita već 6 godina. Hoćemo li da ga nađemo više, mrvo? Bim ti sepet, brate. Če se saranim ovdje do ga nađem, e. Ima odmah u paprikač da ga metnem. Ajde, mora da je ovdje negdje gore, brate, mili, pa lik krvari 100 godina, brate. Ma i mora da je negdje tu, bre. Ali čekaj, više ne krvari. What? Nismo uspjeli da ga nađemo, ali zato smo ljudi našli još bizona koji su ovdje ispod nas. Tako da sad ćemo da odemo dole da ih kovnemo. Gdje ste pice? Stigo Zdravko Čolić, bre, sad će da saranim, e. Kakav si nam ti levelić, a? Šnje.
I nije nešto, ali zato sad kad ga kovnemo, gledaj sad ovo brapo. De, okreni se, de. Deder mi se okreni, deder. Pa neš ti meni da bežiš, bem ti sepete. Tiš meni da bežiš. Si realan bre. Gold? No seri brate, što je ovo sve goldovi je? Very very nice moda, bilo bi lepo da padne neki da imam dice no onako za dobrodošlicu nazad, razumeš? E ovde na ovom jezeru ima znači živuljki bukvalno uvek. Ali izgleda da ih sada nemade. Nemade više živuljki. Imade. 300 metara. Gledajte sad ovo ljudi. Gledajte sad ovaj profesionalizam. Dragi gledavaoci. Kakav profesionalizam, roknu sam. Jo. Jesu to bizončići? Koji si ti level? A ništa. A i ovdje ih ima, gledaj šta ga ih je. Bog te maco. Trojka very easy kaže. Sve trojke very easy. Sve mužjaci, bog. Što je to? Ludilo neko mozga. A mi smo roknuli ovog vamo skroz. Treba sad doći tamo. Pa čekaj brato. Ovdje su sve ženke. Ajmo ovog da roknemo. Daj nas zanima. A može i ovaj da padne. Brate, kako se ja doktor u ovoj igri je. Ideš brug klinac je. Ja sam mislio da sam zaboravio ovdje igram, ali ja šurim samo tako. Metem ih bukvalno. E ovdje je prošla isto neka živuljka. Aha, opa. Muleder. Pogodili smo ga. Ne baš nešto najbolje. Opet smo ga pogodili i sada pada. Mislim da sam ga pogodio u pluća. Ekstra. Idemo samo da pokupimo ove vamu što smo ropnuli. Okej, ajde vidimo šta je ovo. Silverinjo. To nas ne zanima. Gold. Okej. Solidan gold. Ali za diamonda treba mnogo više. I ovo nam je isto silverinjo. A da. Mislim, bil mezinjo što bi se reklo. Evo vamo imamo nešto izginulo. Aha, to je onaj pronghor što smo ga prvo ropnuli, ja mislim. I tamo gore bi trebao jelen da bude, tako dajmo da odemo gore. Brvo, pa može se reći da ovo very very nice. Još jedan silverinjo. Brate, koliko se ja par zaradio, imamo skoro 100.000. Znači i 100.000 lajkova, jel tako? Haha, baži, da. Gdje je sada otišao ovaj bilmez? Aha, vidimo vamo krv. Ajmo, enoga. Dođi, brat moj, silverinjo. Very nice. Znači, prvo smo ga pogodili u lopaticu, pa smo ga pogodili u lopaticu i u pluća. A pazite, znači, omašio sam ovo, a pogodim ga ovdje u ova pluća. Znači, ono, ja me sereš, brat. Ono, ne mogu da verujem. Ja ne mogu vjerovati, bljad. Ajde, idemo pravo, možda najdemo na nešto mrvice. Kako, prostranstvo ovdje. Ju, imamo međeda. Ajmo na međeda. Ju, jedno ga još jedan. Petica medium. Ne seri, brat. Da vidimo što je to. Bronz, a bio silver. Ju, jesam ja to čuo braću čurke. Čekaj, brato. Sad će dođe Đura da vas pozdravi. Imamo ovo sakano, vidite. Aha. Uplaši me, bre. Ali onaj medved, brate, bukvalno se stvorio ono ispred mene. Uglavnom, ono, what the f. Još jednog smo rekli, ali on je vamo, ali to je ženka, mislim, nebitno. Ne znam ni što sam je pogodio, ali dobra, ide. Evo, nije ovdje. Šta je ovo, bronzica? Pa da, mislim, ženka, da. Pogodili smo stomak i jetru. Very nice. Mislim, za sada može se reći da je lov vrlo uspešan. Samo što, ono, za malo da izginemo kada nas je onaj bizon rokno. Ali za sada, niti jedan goldinjo. Ajmo da se uputimo vamo kod onom jezeru gdje sam i krenuo, jel? Ljudi. Mislim da smo našli još jednog međeda. Čini mi se. Tebra! Kako sam ga našao, jao! Šta si ti? U srce, direkt sam ga u srce pogodio. Ovo je mene zabolelo. Brat! Šta je to? Mule dere. Mile voli disco. Sve ženke. Šta je ovo, bog te maco, sve ženke. Evo ga. Evo ga mule dere. Ali ovo je ženka. Ta ženke bre, pa ne treba mi ženke bre, famelo. Ja došao ovdje da si igramo ping ponga, brat. Hvata, pobeži. Neću da igra ping ponga. To se bre, životinje ovako nekulturne. Šta ga vas je? Šta me udari? Šta me to udari, brate, mili, opet nešto sleđa. Roknuli smo muleta dereta. Aju, koliko je ovih džabidža, brate. Vidi još jedan. I još jedan isto pada, trebao bi. Ali mislim da i njega nismo pogodili u vitalan organ. A ovo je ženka. Dobro, dva mileta. Nije loše, što ovo vamo leti? Mislim, šta može da leti, brate? To je bro, koliko ima životinja, šta je bro ovo čovječ? Jel ima išta vredno ovdje? O, vidi gold. Nice, jedva gold, bukvalno. Jel ima šta da je ovdje vredno? Ništa, to nas ne zanima. A ništa sranje. Mislim, ima tu jedan gold, ali ono, goldove imam mali milion. Evo ga, ovaj bilmez, nismo ga pogodili u vitalon organ, inače bio bi, ono, bio je između silvera i golda, mada ono,
Svakako to nije diamond, jel? Evo, izgleda mi sreće sa diamondom, pa to ti je, brate. Ja ću loviti sve živo, ali diamonda neš, brate. Neš, Đure, nema za tebe to. Ljubi, mislim da sam naletao na nešto, ali nisam 100% siguran. Kao da sam vidio, brate, mili. Aha, imamo tu neke životke, da. Ali vidio sam vamo nešto. Aha, brat medved, koji trči ka meni ko sumanut. I koji će upravo da izgine. Brate, mili, usrsam se. Rekao, sad sam ga nagrabusio, brate, 100%. Mislim da sam ga u glavu pogodio. Tako da, uff, ne znam, vidjet ćemo. Što je ono tamo? Sve ovi mali prduci. Ovi mali prduci, a brate, nemaju ništa, razumeš, ove... Ne, ne. A gde je, bro, ovaj medved, bre? Čoveč, ovdje negdje sam ga ja kuknuo. Aha, tu. Okej. Pa evo ga, šta si ti? Silver. Nije pogodio sam ga dobro, bome. Dobro je, dobro je, dobro je. Opa, dođi. Uvijek sam ja za bizončiće. Gde si, majstore? Eno ga. Ajde, dođi, majstore. Dođi ako smeš. A bežiš, a? Nema bežanja od mene. Bijem ti sepet. Gle što neće padne, bre, čovječe. Ej, dva king bulleta, on ne pada. Ne me seraš, brat. On je neki opasna mrcina. Goldić, a? Da. Ali ono, jedva gold. Daj, brat, igra, daj mi nekak, boh te macu. Diamonda, čovječe. Šta je ideja ovaj džidža bidža, bre? Ajde da se prebacimo vamo, možda naletimo na nešto. Možda da naletimo na neki diamond, neki džidža bidža. Ajde, molim te, igro, ne znači, molim. Ljudi, ma ako želite još za malo nerkoh renča lova, obavezno roknite like. Šta se čeka, bre? Dobar dan, dobro veče. Došao sam ovde i nema apsolutno ničega. Ja, bejbe. O, imamo neke međede. Neke međedikistance. Aha, vidimo vas. Vidimo vas, ali vi iz nekog razloga bežite. I sada ćete da budete pogođeni, ne baš nešto najbolje, kao što možete da vidite, ali sada ćete ponovo da budete pogođeni. I sada ste umreli. Very nice. Idemo da ga pokupimo. A ljudi, moji ovih međedik instanci ima mali milion, brate. Silverinjo, nešta spec. Ova puta sam ga pogodio very nice, tako da to je nešto. Mamut, kaže, ovdje se mamut discoverovo. Tu, kaj neki mamuti. Pa dobro, mamuti živjeli pre 1000 godina. Ali malo morgen živjeli pre 10.000 godina. Ali hoće sad kao nešto da urade, kao nešto da ih vrati u život. Kao Jurassic Park, ali mamut park. Tako nešto, pa još sad čuvaj. Jer izginemo ljudi u vodu, ja vam garantujem. Izginemo u vodu svi, mamuti će da nas potope i nema nas. Jao, zdravo. A sa tom mislom ćemo i da završimo ovaj video, zato što je očigledno igrica neće da nam da nekog diamonda. Tako da, ljudi moji, ako su živali u ovom videu, like, share, subscribe se. Nemoj da vas molim, znači, ono, subscribe se na kanal, idemo 200k za, eno, 10 godina. Ajde, uživajte mi i veliki pozdrav.